Друже, куча ты мало исправь, друже. Я у вас столица заплата, мы видели джапы. Ти како е лепо све урађено тебе. Ще пређемо преко моста. Шта мислите на ону страну, идемо изоме скраде. Da. Ti kupeca jednu pa da platiš kaznu. Ovo je tri ležaki, tamo za nas leći. Da, ovo je kao onaj Airport City u Beogradu. Ali vidi ove lotusove cvetove, čuda. Hej, aj ko će da upali Western Road 72? Pošto ja snimam, pa da. Nisam siguran tačno da li treba most da pređemo ili. Jeste, Western Road 72. To je adresa. I stavio novoj bokine. Western. Da, Western, Road 72. Da. Jel ti nudi nešto? Čekamo minimum godinu, onda bolje kažem aj godinu ćemo izdržati. Ja sam tako, idemo na to da... Da. Ja se sada pričam na ulicu. Taj komšer, može se dogoditi imati dvije sobe u istom stanu. Pa da, dvojicom faktice neki neko. Da. Ali čekaj, ja sve kad mislim. I taj neko koji je, kako je taj, deli sobu, on je znanju, pa mu neko otišao, šta? Da, pa tako i mi znanju, pa ko jedan ode posle 6 meseci, ovaj drugi će komšer. Jeste. Če onda to su slično na opcije 3-2? Jeste, onda ide na oglas i popunjava se. Tako je, da. I ćeš možda jedan mesec platiti sam, posle ćeš opet. Šetamo se bez veze. Mi prvo moramo to među nama da se dogovorimo pa... Imaš tu. Tada ti si sad okej, mogu misli kako si našao onda bilo. Ja sam zavio